Pa šta da kažem, mislim, ni malo lagana utakmica. Znači, videli smo svi da su oni iskusna i strpljiva ekipa. Mislim da je presudila, da kažem, naša neka mladost, želja i mislim isto da smo odigrali dosta strpljivo i pametno, onako, da kažemo, onako kako smo želeli. Znači, svaka čast devojkama. Znači, sigurno da je ovaj jedan iskorak u napred za nas, za ceo klub. Tako da, naravno, ovo je, što smo rekli, prva utakmica, ima tu još mnogo da se igra, ali smo eto zadovoljni što smo ipak uspeli da dobijemo jednu ovakvu ekipu kao što je Urbino, jer mislim da su izuzetno dobra ekipa. Pa ne bih rekao možda da su to tolike oscilacije, to vam je, znači, ekipe koje znaju da igraju, koje znaju da predviđaju, jednostavno vas uhvate negde i u nekoj poziciji naravno predvide ono što vi hoće, znači to je na neki način, da kažem tako, neko nadmudrivanje, tako da se to dešava, znači, ali ono što je vrlo bitno bilo, onako koliko smo mi neki put izgubili, uspeli smo da vratimo, ili ako smo ih, evo kao ovaj četvrti set, uspeli da uhvatimo onako na krivoj nozi i uzmemo veći broj poena, to nam je opet bila neka posle zaliha da možemo da igramo mirnije i tako. Pa ne bi smeli tako da razmišljamo, niti treba razmišljati tako. Naše je da probamo, da igramo nešto što ne može niko da vam oduzme, jeste da verujete u to što radite, tako da eto, mi ćemo da ići sa tim entuzijazmom, pa eto šta bude bilo u Italiji. Tako.